Dobar dan Beograde, dobar dan Srbijo, dobar dan svi dobri ljudi koji ste sada sa nama i navikli ste da volim teme da obrađujem nekako na svoj način i da volim u Rimi da govorim, tako će biti i ovoga puta. Često smo krivi što smo živi i kad smo već živi, što ne priznamo da ne postojimo, da se bar u tim popisima ne brojimo. Ili ako već moramo da se brojimo, da makar stavove svoje sami ne krojimo, da kažemo glasno da je i Tesla Hrvat bio, da nam je crnogorski jezik maternji i od srpskog malo više mio, da smo svi u stvari hrvatsko-crnogorske pravoslavne crkve dio. Ovde sam nekako pokušao da malo dohvatim ono što se politički dešava u Crnoj Gori, u Hrvatskoj. Pričat ćemo naravno i o Kosovu i Metohiji, o dešavanjima u Srpskoj, o dnevno-političkim temama, a moja gošća je neko ko, zaista mogu da kažem, da i oni koji je ne vole, koji ne podržavaju njene stavove, moraju da je poštuju zbog neke doslednosti koja je očigledna i zbog zaista britkog jezika i uma. To dokazuje svakoga dana u svim mogućim nastupima. Milica Đurđević-Stamenkovski, članica predsjedništva Srpske stranke Zavetnici. Verujem da ćemo imati vrlo kvalitetan razgovor narednih 45-6 minuta. Milice, pre svega, dobro mi došli. Bolje vas našla i hvala na pozivu. Zadovoljstvo mi je da budem vaš gost. Evo, ja sam negde počeo, otvorio više tema u svega nekoliko rečenica. O svemu što sam rekao govorit ćemo malo kasnije, ali evo, neposredno pre nego što je krenula ova emisija, videli smo svečani doček kancelarke Angele Merkel, kancelarke Nemačke, i to je nešto što je danas definitivno neizbežna tema. Čuli smo 2 milijarde direktnih investicija iz Nemačke i to je prošlo je davno vreme kada smo se sa Nemcima gledali preko nišana. Koliko, evo, iz neke vaše pozicije već ste polako političar koji nije više tako nov, imate iskustvo, koliko je teško voditi razgovore i balansirati, mislim pre svega na predsjednika Vučića, i ima tu situacija kada vam nije baš drago da nekoga vidite, a vi morate biti, ne mislim na Angelu Merkel, ali svi ti neki svetski susreti, pa to se izbalansirati i izvući nekako najbolje od svega za Srbiju, iako možda lično biste burnije reagovali. Pa politika, naročito spoljna politika, odnosno diplomatija, nalaže da čak češće morate sedeti u društvu onih koji ne misle dobro vašoj zemlji i vašem narodu, ali to ne znači da tu treba imati iluzije. U suštini, politika Nemačke na Balkanu je konstanta vekovima i ona se ne menja bez obzira da li je na čelu Angela Merkel ili neko drugi. Dakle, mi imamo jedan kontinuitet te politike koja je za naše interese prilično nepovoljna. Da ne kažem maćehinska. Naši odnosi su odnosi naravno dugog trajanja i malo je lepih stranica istorije odnosa na naše dve države o kojima možemo danas govoriti. Uglavnom su to neke nedaće, neke neprilike, neki pritisci i neke ucene. Naravno, Srbija kao ključna tačka Balkana, jer moramo biti svesni da i oni na zapadu, bez obzira na to voleli nas ili ne, znaju da se ovde procesi ne završavaju mimo Srbije. I kada govore o Balkanu, oni upravo i misle na Srbiju. Tako da mi kao država naravno da moramo i da ugostimo i da sačekamo i da razgovaramo, ali ne mislim da olako treba da tretiramo neke njene poteze i najave, jer iskustvo nas uči da bez obzira na to da li je sačekali sa hlebom i solju ili to bila samo neka protokolarna ceremonija, njeni politički zahtevi, odnosno njen odnos prema Srbiji se neće promeniti. Takođe je jedna zabluda prisutna u srpskoj javnosti kada govorimo o njihovim direktnim investicijama. Mi obično smatramo da je nama neko ovde nešto dao. A suštinski svaka ta investicija je zapravo kompenzaciona pomoć, jer oni dugoročno izvlače daleko veći profit iz Srbije. I nemojmo da se zavaravamo da bi Nemačka 1 euro, 1 cent ovde uložila, da nema interes, odnosno da nema logiku profita, jer na svaki jedan uložen ona izvlači 10 puta više. Dobro, to je normalno, investitori svuda žele dobit, to nije ništa novo. Tako je, ali hoću da kažem da to nije prijateljski gest. Znači, to je gest određene trgovine, ekonomske saradnje, iz koga oni obilato profitiraju, naročito uzevši ovde činjenicu da ovde ipak naše stanovništvo radi po zaista niskim platama, da smo jeftina radna snaga. Ipak da dolaze te nemačke kompanije nego da ne dolaze, jer pretpostavljam da u suprotnom... Nego da nema ničega. Kada nemate nikakvu platu i 300 evra je velika plata. Slažem se,
da je to jedna vrsta, to je kao kada vam je organizam oronuo i vi gledate da odete na infuziju, da primite jednu dozu vitamina, da se uopšte podignete, ali vi ne možete dugoročno da živite od infuzije. Dakle, vi morate ipak da krenete u revitalizaciju svog organizma, odnosno da obnavljate i da ponovo učinite vitalnim njegove delove. Dakle, šta je logika? Slažem se, mi treba da sačekamo direktne strane investicije vrlo blagonaklono, ali sa druge strane moramo da budemo svesni i da se to odražava i na našu domaću privredu, jer ako se negde otvori u jednoj sredini Lidl, zatvara se pet manjih radnja u njihovoj okolini. Znači, to je suština naših ljudi. A može da se desi da Lidl u jednom trenutku, koristim samo kao primer, ne etiketiram Lidl, da je Lidl u jednom trenutku proceni da jednostavno on više ovde nema računicu i da ode negde drugde i da ljudi ostanu bez posla, kao što se desilo recimo u Vranju. Dakle, jesam za dobrodošlicu u stranim investicijama, ali ne kao jedini ekonomski prioritet, nego da pravimo odstupnicu u podizanju domaće privrede, podrške malim i srednjim preduzećima, kako ne bismo mogli da budemo iznenađeni i kako ne bi moglo da se desi da nam više desetina hiljada ljudi ostane bez posla. Jasno. Ostavit ćemo po strani sada tu temu, s obzirom da, opet kažem, naročito oni regioni koji su nerazvijeni, kada dođe neka strana kompanija i imam to priliku, imao sam priliku da se uverim, to mnogo znači za te porodice, za te mlade ljude, onda se više osnivaju porodice, onda se više dece rađa i to je sve naravno povezano i sa demografijom, ali to je jedna šira slika o kojoj nećemo sada imati vremena da govorimo. Ajmo da se dotaknemo pre svega onoga što je najaktuelnije, pričamo o Crnoj Gori, o svemu onome što se dešavalo i dešava na Cetinju. Ako uzmemo činjenice da je Miholjska Prevlaka, dakle ostrvo koje se nalazi u blizini Tivatskog aerodroma, više od 800 godina, da kažem, baza, osnova, bivša, odnosno prva Zetska episkopija, više od 8 vekova trajanja Srpske pravoslavne crkve u Crnoj Gori. Kako je moguće da kroz više od 500 godina ustoličenja 40 mitropolita se ne desi, iako smo uvek imali te struje u Crnoj Gori, da se ne lažemo, ne desi ni blizu incident. Šta je sada bio okidač, a znamo da i Milo Đukanović 30 godina traje onako kako traje, ali zašto baš sada? Kako baš sada? Pa neodvojivo je pitanje politike i dešavanja u Crnoj Gori čak i od ove prve teme koje smo danas načeli. A zašto je to tako? Sad će pitati nego kako sam ja povezala Angelu Merkel, Nemačku, Mila Đukanovića i politiku Crne Gore. Vrlo je jasno. Tendencija tih sila zapadnih, konkretno Nemačke pa i Velike Britanije, je da zaustave izlazak Srbije na more. Naravno, oni u izlasku Srbije na more vide i svojevrstan izlazak Rusije na toplo more ovde na Balkanu. I svakako je srbofobija ogranak rusofobije, jer mi smo u njihovim očima uvek saveznik Ruske federacije, odnosno Moskve na Balkanu, koje treba obuzdati, zato nas treba dezintegrisati, zavaditi, napraviti od našeg nacionalnog stabla više novih veštačkih nacija, koje će konvertitstvom biti okrenute protiv svoje matice, odnosno protiv stabla sa koga su otkidane. I vi kada vidite, to je jako šizofreno. Ako danas posmatrate ono što se dešava sa tom veštačkom crnogorskom nacijom u Crnoj Gori, vidjet ćete, iznenadit će nas kako je moguće da nas toliko mrze, naprasno odjednom, do te mere da su u stanju da kažu pašće krv na Cetinju ako bude ustoličen mitropolit, a sve to se dešavalo recimo Srbima u Dalmaciji. Pa imamo situaciju da, na primjer, jedan Thompson, kome je deda Srbin, danas je najveći zagovornik antisrpstva u Crnoj Gori. Znači, govorim samo o nekakvim fenomenima i psihološkim, i sociološkim, i političkim. Zato ne treba da nas čudi što su oni dobili krila za tu svoju politiku, jer oni su, evo jedna interesantna stvar, Milo Đukanović 30 godina je vladao Crnom Gorom, praktično i dalje vlada. Jasno, tako, da. Nosi funkciju, ima svoje pipke i tako dalje. Ali očigledno utiče na politiku vlade. Utiče na politiku vlade, ima svoju duboku državu i tako dalje. E sada, ako Milo Đukanović 30 godina vlada, u Crnoj Gori vlada kriminal, nezaposlenost, korupcija, znači jedan mafijaški kartel, nikome, a da ne govorimo o diskriminaciji ljudskih prava, nacionalnih manjina, verskih skupina, progonu novinara i tako dalje. Dakle, svi ti neki parametri po kojima bi on ispunjavao sve uslove da bude proglašen diktatorom, nisu bili dovoljni da Zapad kaže Milo Đukanović je diktator. A sa druge strane,
Pogledajte u Belorusiji, Lukašenko ima zemlju sa najmanjom stopom nezaposlenosti, zemlja koja ne duguje, zemlja u kojoj nema korupcije, zemlja u kojoj vi možete u čarapama da šetate Minskom. Dobro, korupcija postoji svuda gde ima živog čoveka, naravno, jasno, ali verovatno ali minimalne mere. Ali ona nije institucionalizowana na taj način kao što je institucionalizowana u Crnoj Gori. I dakle, vi u takvom okruženju kažete da je Lukašenko diktator, a nemate sve ove parametre koje ima Milo Đukanović, a Milo vam ne smeta. I to sad nama postavlja pitanje, čekajte, kako je moguće da Milo Đukanović za Zapad nije diktator, a da svako ko je sede u Beogradu i želeo nešto da uradi dobro za Srbiju je proglašavan diktatorom. To pokazuje da on sve vreme ima podršku za to, ali sa druge strane i taj Zapad je shvatio da njemu istekao rok. I da oni moraju da traže novog. On se sada grčevito bori da kroz ovakve skupine, kao što su na Cetinju, vrati se u politički život, on je sada postao Milo od skandala. Znači, on pravi skandale, pravi afere da bi mogao da ostane u javnom životu i sugeriše da postoji neki neprijatelj da bi homogenizovao svoje biračko telo, taj neprijatelj je Srbija, Srpska pravoslavna crkva, srpski narod, i on crta metu da bi svoje sakupio i da bi ih mobilisao za naredne cikluse. I vidjet ćete da će ova tenzija da se završi kada prođu izbori u Podgorici, jer tu će biti biti ili ne biti. Prosto, znači, jednostavno tu će se pokazati da li je njegova politika do kraja poražena, u što ja verujem, ili će on pronaći način da izvrši pritisak da zadrži poluge u vlasti u prestonici. Evo, ja moram samo da pomenem da je, čini mi se, prošle godine u Hamburgu, u Nemačkoj Luci, zaplenjeno 500 kg kokaina, ako se ne varam, evo, nedavno, u švercu banana još tona i po kokaina, a znamo da kroz luku bar na desetine, možda i stotine tih kontejnera sa bananama prođe. Reč je očigledno o tonama kokaina i nekako to prolazi kao da je zaplenjeno 1.500 plišanih meda i to bi izazvalo verovatno veću pažnju nego 1.500 kilograma kokaina. A da se mi sad malo okrenemo onome što sledi u Crnoj Gori, a što je danas počelo u Hrvatskoj, popis stanovništva, danas je to počelo elektronskim putem, a ako se ne varam, 27. septembra će biti onim klasičnim uz popisivače, govorimo o Hrvatskoj, a to je i tema koja je negde goruća u Crnoj Gori. Da li to može da bude nekako prekretnica i neki završni udarac i Milovoj politici i uopšte toj antisrpskoj politici? Popis. Popis, naravno, pričamo o popisu koji predstoji u Crnoj Gori, a malo da se osvrnemo i na popis u Hrvatskoj koji, eto kažem, počinje danas i tamo su stravične poruke i pritisci da se Srbi izjašnjavaju kao Hrvati koji veruju u Hrvatsku pravoslavnu crkvu. Nije slučajna ta spona Hrvatska i Crnogorska pravoslavna crkva? Naravno, obračun sa Srbijom je uvek ekvivalentan obračun sa Srpskom pravoslavnom crkvom. Obračun sa srpskim narodom je uvek bio praćen obračunom sa pravoslavljem, sa svetosavljem, sa onim što je naš vrednosni kod. Jer kad vi jednom narodu, šta spaja mene i vas sa Srbinom iz Čikaga? Kosovski zavet, svetosavlje, pa možemo da kažemo krsna slava koju naše familije nose i ćirilično pismo. I sada kada vi te naše spone sklonite, znači mi smo različiti državljani i tako dalje, znači nismo ni poreski obveznici iste države, možda čak više ne govorimo ni s tim jezikom ili koji je on zaboravio srpski ili ga nije naučio ako je treća generacija, ali nas spaja taj vrednostni kod. I to je nešto što se preslikava, znači kao kad genetski se kodovi prenose, tako se i ovaj naš vrednostni kod prenose. I oni ako nam u kod udare, oni su nas potpuno dezintegrisali, mi se ne možemo obnoviti. Mi možemo da se obnovimo ako nas ekonomski orobe, ako smo u dužničkom ropstvu, ako nam privredu devastiraju. To su obnovljivi resursi. Identitet kada se potre, nema obnove. Jednostavno, to je ono što sam malo čas rekla. Oni su otpali od svog stabla i, nažalost, za veliku većinu nema povratka, ne zato što mi ne želimo da ih primimo, nego to su procesi koji su predaleko otišli. Hrvatska pravoslavna crkva je jedan politički projekat, isto kao što je projekat i Crnogorska pravoslavna crkva, isto kao što je projekat bio i Makedonska pravoslavna crkva, ali zbog bliskosti koju imamo sa narodom u Makedoniji i zbog opet jedne politike koja nije bila toliko tenzična, ti negde procesi nisu poprimili ove razmere kakve imamo. Ali kad pogledate, veliki broj naših crkava i manastira podignuo je upravo srpski narod u Makedoniji, odnosno Nemanjići, da ne ulazim sada u to. Znači, što se tiče popisa u Hrvatskoj, Zagreb nije odustao od Tuđmanove preporuke da Srba bude manje od 3%. Ja se bojim i strahujem da će ovaj popis zapravo rezultirati Tuđmanovim projekcijama. Zato što mislim da naš narod je tamo izgubio tu bitku za identitetom,
ne mislim tamo poslan da misli na sve, ali jedan deo ljudi je izgubio bitku sa identitetom, to počinje polako od toga da vi počnete da navijate za hrvatsku reprezentaciju, pa onda obučete njihov dres, pa onda odlazite, ne znam, na njihove neke skupove i tako dalje, malo po malo oni vas kroz te simbole uvlače u svoju identitetsku matricu. I vi vremenom se osjećate vrlo nekomotno da kažete da ste Srbin, odnosno da niste Hrvat. I to je jedan proces koji je trajao, a gde mi ništa nismo preduzeli i kad pogledate, tamo nema sredine, isto kao i u Crnoj Gori. Ili su neki asimilovani, ili su ostali oni dosledni, hrabri, naši krajišnici koji čuvaju svoj kućni prag ili koji su se vratili na njega i koji ne žele da budu žrtve takvog projekta. Ali ako pogledamo koliko je Srba bilo pre samo ratova 90-ih, onda je to jedna potpuno pogubna politika bila i mislim na Beograd pre svega. Koliko smo negde i mi odgovorni? Evo kad pogledamo da se ne lažemo, nije se mogao desiti. Sad to su preširoke teme, ali nije mogao da padne samo od sebe. Mnogo je grešaka bilo odavde. Kad kažemo odavde, mislim na Beograd. Naravno, pa znate šta, mi smo sve vreme čuvali Jugoslaviju, a nismo mogli da shvatimo da Jugoslavija više ne postoji. Dakle, vi čuvate jedan imaginarijum u kome oni ne žele da žive i oni su sve vreme radili na svojim projektima. Nije krajina napadnuta 91. ili 95. Ona je napadnuta i 70. godina sa Hrvatskim prolećem. Tad su još pravljene liste za likvidaciju. Znači, govorim samo o drugoj Jugoslaviji, da ne govorim o onome što se prethodno dešavalo. Dakle, mi moramo da shvatimo da Srbija ne sme da nasedne, znate šta nam rade? Uvere nas da mi ne treba da se mešamo, jer će da nas neko optuži da podrivamo nezavisno susedne države. A svi oni se obilato... Tako je. Znači, ako nas već optužujete, dajte bar da znamo zašto smo optuženi. Naša ustavna obaveza je da štitimo prava Srba ma gde se nalazili. Dakle, oni koji se tako osjećaju, a naši Srbi, konkretno u Crnoj Gori, ne mogu čak ni da zatraže državljanstvo Republike Srbije, jer Crna Gora uslovljava iz svojih razloga političkih da ne postoji dvojno državljanstvo i koliko dođe u posjed informacija da vi imate državljanstvo Srbije, oni će vam oduzeti crnogorsko. To je barem tako zvanično. E sada, što se tiče popisa u Crnoj Gori, ja sam rekla i dalje stojim pri tome. Mi ne treba da vodimo kampanju da se neko izjasni kao Srbin. Nema tu kampanje. Znači, kampanja da se vodi u pravcu da se neko postakne da se izjasni kao Srbin je potpuno suluda. Jer oni u Crnoj Gori jako dobro znaju ko su i šta su. Mi treba da vodimo kampanju da svako ko se izjasni kao Srbin ne bude zbog toga diskriminisan. Da svako ima prava da se izjasni onako kako se osjeća. To je kampanja. Znači, nisu to politički izbori, pa mi kao, ajde, izjasni se kao Srbin, daj mi glas. Ne, oni jako dobro znaju, nacionalno su osvešćeni, znaju ko im je bio deda, pradeda, čukundeda, mnogo više, verujte, nego dosta građana u Srbiji. Tako da mislim da mi treba kao država pre svega da podstaknemo da taj popis bude realan i da pokaže realne cifre, ali isto tako vam tvrdim da će oni učiniti sve da na tom popisu ne bude više od 35% Srba, jer možete zamisliti šta će se desiti i kako će izgledati i političke prilike i sve ostalo sa njihovog aspekta, ukoliko se prikaže da je ta cifra veća, što i jeste u istinu tako, ali oni će naravno učiniti sve da naprave inženjering, jer znaju da bi takav ishod na popisu uticao na mnoge druge stvari. Jasno, eto, ostaje da se nadamo da ljudi neće biti preplašeni, jer to jeste pitanje od značaja apsolutno za našu državu. Prekosutra je dan srpskog jedinstva, slobode i nacionalne zastave. Dan, evo da se malo našalim, pa da kažem da su Dodik i Vučić uvažili to što je meni 15. septembra rođendan, pa smo nekako to poklopili. Šalim se, naravno. Mene je to, jeste to i dan kada je meni rođendan, pa mi je nekako posebno drag, ali... Draga mi je činjenica da mi govorimo o danu nacionalne zastave, o danu jedinstva prvi put i čini mi se da je to jedan veliki pomak. Verovatno bi valjalo da se to slavi i u Podgorici možda jednog dana. Ali u svakom slučaju ovo je nešto što meni, kao ajde da kažem laiku, kao novinaru mnogo znači. Kako vi gledate kao neko ko se aktivno bavi politikom? Pa, to je godišnjica proboja Solunskog fronta, jedan od važnih simbola, jedan od važnih događaja. To je jedan pobednički duh koji se ponovo javlja. Da, to smo govorili u Bradu ranije. Da, u Bradu, jer mi smo stalno sakrivali svoje pobede da nekoga ne uvredimo njima. I čak i tada, 1918. kada smo stvarali Jugoslaviju... Da, primirija, umjesto pobede. Da, primirija, jeste, nema pobede.
A nema razloga da to krijemo. Zašto bismo to skrivali? Jer ta pobjeda je jako skupo plaćena. I nismo mi jurišali na tuđe teritorije. Mi smo branili svoje. I taj slobodarski duh je nešto najvrednije i najveći materijalni kapital i moralni kapital koji srpski narod ima. Što se tiče toga, na mojoj kući je, barem rodnoj, pošto ne mogu to da uradim u stanu, zastava uvek istaknuta, zato što smatram da je to jedna lepa praksa koju treba svi da primenjujemo, nezavisno toga da li je praznik ili nekad god smo u prilici, posebno o nekim velikim praznicima, da zastavu istaknemo. I nije to naše busanje, kako bi neki rekli, nego evo neka odu recimo u razvijene države poput Norveške i videće da tamo svaka kuća ističe norvešku zastavu. Vi kada pogledate recimo američke filmove, videćete da ne postoji ni jedan američki film, bar ga ja nisam videla, da bar u nekom trenutku otkako se ne pojavi američka zastava u kadru. Ne mogu dobiti novce državne da finansiraju. Ne mogu dobiti, nema pečata da si ti dobio uopšte mogućnost da ti se film prikazuje. A kod nas je nekako jao kao zastava, pa ne mora baš i tako dalje. Naravno, to ne misle građani, to dolazi od male grupe ljudi koja se buni protiv himne, koja se buni sada protiv ćirilice, koja se buni protiv zastave i protiv svega onoga što je simbolika. Oni bi pre pevali, evo da je neko rekao, hoćemo li da pevamo sada Lijepa naša, oni se ne bi bunili. Ali Bože pravde im svima smeta, mislim na tu grupu. Zašto oni to hoće? Zato što njima ne odgovara Srbija koja je nacionalno ponosna, jer takva Srbija nije zgodna za manipulaciju, za manevrisanje. Oni nas konstantno obasipaju tvrdnjom da smo krivi, da smo mi uzrokovali ratove. Vidjet ćete, čak i kod ljudi neki koji su patriotski svesni, potkrade se to kao pa mi smo kretali u ratove ili u najbolju ruku kao pa krivi su i Tuđman i Milošević. Čekajte, nemojmo da radimo sebi takvu stvar, zato što mi onda sebe ugnjetavajući, sebe i omalovažimo, pa nas neće ceniti ni drugi, a u takvom prostoru gde smo mi za sve krivi, šta to znači? Nemate prava ništa da tražite. Znači, vi, Srbi, ste krivi i nemate prava da kažete da su Kosovo i Metohija vaš sastavni deo, nemate prava da kažete da je protiv vas izvršena agresija mimo svih međunarodnih konvencija, nemate prava da kažete da ste zagađeni siromašenim uranijumom, nemate prava da kažete da vam je privreda rasprodata, da ste opljačkani, da su odavde izvučen veliki kapital, da su vas sorobile strane banke, nego budite zahvalni što smo vam dozvolili da udišete kiseonik. Zato moramo da imamo taj nacionalni ponos zarad našeg dostojanstva i pojedinačnog i kolektivnog. Moram da kažem, evo, kao Srbin, kao otac, kao neko koji je deo ovog društva, novinar je samo profesija, ali pre svega čovjek, da mi se sviđa kad čujem neke mlade ljude i vas i ljude koji vas podržavaju da tako govore, jer mislim da u suprotnom narodu preti izumiranje ako zaboravi ko je i šta je. Napravit ćemo malu pauzu, nekoliko minuta, onda ćemo nastaviti, evo kada ste pomenuli intervenciju, pre neko veče na jednoj televiziji Vuk Drašković, čini mi se, gotovo prizvao ponovnu intervenciju po pitanju Crne Gore, NATO intervenciju. Dakle, o tome kako olako ljudi govore, a setimo se 24.000 tona eksploziva tada bačenih 99. Malo ćemo popričati o tome, ali pre toga nekoliko minuta reklama. Evo, rekao sam da ćemo malo porazgovarati o tome. Milica je rekla, pomenula tu intervenciju, odnosno agresiju. Nedavno je na jednoj televiziji gostovao Vuk Drašković i čini mi se rekao da bi NATO mogao da pomogne Crnoj Gori novom intervencijom. Imamo sa druge strane, poznato je već ovako, ne volim taj termin, ali postalo je viralno vaš okršaj sa Nenadom Čankom koji je onako, rekao bih, izrazito separatističkog duha. To je prosto nešto što on ne krije, čime se ponosi. Kako je moguće da neko otvoreno propagira, govori protiv države u kojoj živi, govori protiv njenih, da kažem, teritorije, njenih granica, priziva intervencije i da to nekako bude sve normalno, pričam ipak o nekom medijskom javnom prostoru. Da li bi trebalo oštro reagovati na to? Kako vi uopšte na to gledate? Ja ne želim da se mešam u unutrašnja pitanja koalicije koju predvodi Srpska napredna stranka. Pa dobro, ne bih rekao da je to baš koalicija. To je više lični stav Vuka Draškovića. Ne, ne, ne. Naravno, ali hoću da kažem, ne želim da se mešam u njihova unutrašnja pitanja, ali se pitam kako je moguće da, iako članstvo to od njih traži, oni nisu ni razmotrili isključivanje Vuka Draškovića
kao koalicijonog partnera, niti Nenada Čanka kao koalicijonog partnera. Nije stvar u njihovoj političkoj težini. Znači, oni ništa ne doprinose toj koaliciji. Stvar je u pokušaju da se balansira sa tom nekom, to bož, prozapadnom, iako tu nema nikakve ni prozapadne, niti proevropske politike, tu je goli interes i jedna politička šizofrenija, jedna tragedija jednog čoveka, govorimo o Vuku Draškoviću, koji je huškao Srbe 90. godina isto protiv države, kada se lomilo... Kada se lomila država, kada su se koplja lomila iznad glava srpskog naroda, daleko od Beograda, on je u Beogradu pravio nerede, zamajavao narod i tvrdio da je patriota i nacionalista. Koliko je bio iskren u tome, pokazalo je vreme, vrlo brzo je on izašao sa njegovim pravim stavovima, onomu što on verovatno veruje ili želi da veruje, a to je jedna patološka mržnja prema Kosovskom zavetu, Srpskoj pravoslavnoj crkvi, na način na koji on govori o Srpskoj pravoslavnoj crkvi, ono je jezivo, znači onako nisu govorili ni oni koji su jahali naše sveštenike nakon dolaska komunističkih vlasti, ni oni koji su pucali Pantokratoru u čelo, ni oni koji su streljali i vešali. Oprosti, smetali on kada čujete za vladike pa i za patrijarha pop? Pa naravno mi smeta, ali to je u maniru Severine. Evo i ona je rekla patrijarhu pope pre neki dan. Znači oni nema, ja kažem, ne postoji nijedna razlika između njih i nje konkretno. Znači borba za neki publicitet, borba za opstanak na javnoj sceni. Znači toliko su nedostojni da možda više ona zaslužuje da diskutujemo o njenim izjavama nego oni. Jer oni se bave politikom i oni preuzimaju neku odgovornost. Vuk Drašković je rekao da Crnoj Gori može da pomogne NATO intervencija, a da je Crna Gora napadnuta iz Srbije. Pa ja sada postavljam pitanje, da li on priziva NATO intervenciju na Crnu Goru ili na Srbiju? Jer ako je Crna Gora napadnuta iz Srbije, onda logičan zaključak je da on zapravo priziva NATO intervenciju na Srbiju. Kada neko kaže prizivam intervenciju, on priziva da u Srbiji ponovo bude Milica Rakić, Ljiljana Spasić, trudnica iz Niša, da u Srbiji ponovo budu hemijska postrojenja razorena, da gore ljudi u rafineriji, da umiru na mostovima. To on priziva. I potpuno komotno sedi u uglednim beogradskim restoranima, ruča i priziva bombe. Znači, to je strašno šta smo mi dopustili. Nenad Čanak, takođe potpuno komotno, se šeće. Ima državno obezbeđenje. Mi građani Srbije to finansiramo. Takođe priziva uglavnom scenariju koji je nepovoljan za nas. I nikom ništa. Znači, jednostavno mi dopuštamo, ja razumem da mi ne možete se suprotstaviti Angeli Merkel, ali ne mogu da razumem da ne možemo da rešimo pitanje određenih pojedinaca koji su marginalni u društvu, koji nemaju nikakvu podršku i koji su zaista samo koristili vlast. Kako biste vi rešili? Ajmo sad da kažemo da imate izvršnu vlast u ovoj zemlji. Kako biste rešili problem ljudi koji se javno zalažu za separatizam, koji javno govore protiv realno interesa ove države i koji prizivaju nekako zlo? Nemam ja tu razloga da izmišljam nekakve nove recepte. Postoje i praksa brojnih drugih evropskih zemalja. Ja bih je samo primenila u Srbiji. Ja sam građanima Srbije i najavila da nakon izbora, ako Bog da na proleće, kada budemo dobili mogućnost da u parlamentu možemo da utičemo na procese, prvi zakon koji ćemo tražiti, znači tog trenutka kada budem ušla u Skupštinu, sela za stolicu, ustaću i dati potpise za zakon o zaštiti teritorijalnog integriteta. Tačka. Šta znači zakon o zaštiti teritorijalnog integriteta? Negiraš celovitost, negiraš ustav, radiš protiv Srbije, pobuđuješ separatizam, pozivaš na formiranje Vojvodine Republike ili Kosova Republike, ti odgovaraš u skladu sa zakonom, a naravno pravnici će predvideti koliki je stepen tog krivičnog dela, da li je ponavljan, da li je upozoren i naravno u skladu sa tim bit će propisane mere, odnosno odgovornosti. Mislim da je to potpuno civilizovano. Znači, mora da postoji odgovornost za javnu reč. Vi se, Igore, bavite javnim poslom i vi možete sada kažete ja imam pravo na slobodu svog mišljenja, u redu, ali vi u etar šaljete određene poruke, utičete na kreiranje javnog mnjenja, utičete na poziciju države, sveukupnog društva. Znači, vi ste odgovorni za ono što kažete. Ne može to sad, ja imam slobodu mišljenja, pa čekajte, šta sad to znači? Sloboda mišljenja je da napadnem Srbiju. To nije sloboda mišljenja, to je delikt. To je delikt.
I znači za delikt morate da odgovarate, jer ste u javnom prostoru iskoristili određene rečenice koje mogu da se protumače kao poziv na rušenje ustavnog poretka, ugrožavanje bezbednosti zemlje. Po mom mišljenju, ovo što se tiče Draškovića je poziv na ugrožavanje bezbednosti zemlje. Ja to tako vidim i zakonom o zaštiti teritorijalnog integriteta svako ko ospori nezavisnost Srbije i njen suverenitet mora u skladu sa zakonom da odgovara. I ponovo kažem, prva stvar koju ću raditi kada budem došla u Skupštinu, tražit ću da takav zakon bude usvojen. I vrlo ćemo jasno iskristalicati sve. Ko ne želi za to da glasa, taj dopušta da niču razni Draškovići po Srbiji, Nataše Kandić i ostali koji svaku priliku koriste da kamenuju Srbiju. I zašto bismo uopšte okolišali da ih procesuiramo, jer oni nemaju nikakvu podršku. Znači, ko njih štiti? Ko je taj ko će da se bavi? Pa zar neko misli da će Brisel da ide i da štiti Vuka Draškovića? Pa dajte, molim vas. Pa on je njima važan kao meni lanjski sneg. A verujem da vam do lanjskog snega nije mnogo stalo. Pa više je verovatno meni do lanjskog snega stalo, jer računam da je možda uništio nekom useve, ali do Draškovića nikome nije stalo. Da se malo pozabavimo, evo rekli ste, onog momenta kada uđem u Skupštinu. Gledajući sve vaše nastupe, ja verujem da ćete imati podršku dovoljnog broja ljudi da u Skupštinu zaista uđete, kada kažem vi, naravno, stranka koju ćete zastupati. Sada su u toku i pregovori, odnosno traju već neko vreme, deo opozicije je za pregovore sa vlašću, bez posrednika, deo traži posrednika od strane evropskih institucija. Vi pregovarate bez posrednika. Tražili ste neke stvari da se promene, to uglavnom nije usvojeno. Kako sve to vidite? Vi ste rekli na izbore idemo, pa idemo. Kakvi god da su uslovi, mi ćemo na izbore ići. Ali ima li smisla uopšte pregovarati i da li ste nešto postigli da kažete evo mi smo do sada radili i ovo je naš konkretno pomak? To su zaista bili vrlo skromni zahtevi koji bi bili pogodni za celokupnu političku scenu Srbije, jer znate kako ja razmišljam, ja danas kao opozicija tražim zahteve i određene predloge iznosim koji bi mogli da se kažu da su u korist opoziciji, ali sutra isto tako kao vlast sam spremna da ta ista pravila ostanu i da za neku dugoročnu opoziciju ona važe. Ovde su vrlo smenjive stvari, znači danas ste opozicija, sutra ste vlast, ne vidim razloga da uopšte bilo ko ima strah, jer i ovi koji su danas na vlasti, sutra će biti opozicija, pa će i njima odgovarati ti zahtevi. Znači, mi se borimo za jedan zdraviji politički ambijent. Šta je moj cilj na tim pregovorima? Da sve te mere, koje su manje više vrlo protokolarne, ništa tu nije revolucionarno, naprave takvu atmosferu u društvu da ukoliko vi niste izlazili na izbore godinama zato što mislite da ako izađete da će vaš glas završiti u nečoj drugoj koverti, da će izbori biti pokradeni, da šta god vi učinite na izborima, neko će tamo, nije važno ko glasa i koliko glasa, nego je važno ko broji. E, želim da stvorimo ambijent, da ohrabrimo te ljude koji su tako razmišljali, da zaštitimo njihov glas, dakle ja ne štitim svoj glas. Ja štitim, tačnije, ne štitim glas za moju stranu. Ja govorite o instituciji koja bi... Tako je, štitim glas vaš, glas vašeg montažera, glas ljudi koji nisu ovde, znači svačiji glas štitim. Od njih ne želim da se ukrade. Nije sporno što je ukrao od mene kao političke stranke, sporno je da se ukrade od njega. Govorim to generalno o principima i načelima, ne optužujući bilo koga za krađu glasova. Ali, da bismo mi stvorili takav ambijent, potrebno je da imamo i određenu političku kulturu. Ona nama nedostaje. Na njoj moramo da radimo i da se potrudimo da naše političke razlike ne budu toliko duboke da treba da se poubijamo zato što se ne slažemo ili da ne treba da sednemo kada se razgovara o nekim važnim državnim nacionalnim pitanjima i da kažemo da, sada moramo da se dogovorimo i da postignemo konsenzus jer to rade civilizovana društva. Što se tiče međustranačkog dijaloga, ja zaista želim da verujem da će vlast imati svest o tome da je ovo korisno za celokupnu političku scenu, jer parlament ovakav kakav jeste nije odraz stanja u društvu. Dakle, mora da budu u Narodnoj skupštini predstavljene i one grupacije ljudi koji ne misle isto kao što misli vladajuća koalicija. To je dobro za državu. Dakle, nije to dobro samo za moju političku stranku. Korisno je za državu da postoji jaka, ozbiljna, odgovorna, državotvorna opozicija koja će da podrži ono što je dobro, ali da isto tako kritikuje ono što je loše. Bez obzira na izborne uslove, ja ne očekujem da meni neko tamo nešto udeli, pokloni ili tako dalje, ne. Tražim fer, tražim pravedno, tražim demokratski
i da izbori prikažu realno stanje. A sa druge strane, ja se trudim da obilazim teren. Da svakog dana odem u određenu varoš, opštinu, grad, kad god sam u mogućnosti da razgovaram sa ljudima i da kroz tu živu reč negde promovišem ideju u koju verujem. Zbog svega toga mislim da bez obzira na izborne uslove, naš rezultat će biti takav da ćemo moći da u budućem sastavu Narodne skupštine budemo jedan respektabilan i relevantan faktor, jer vi ste na početku rekli ključnu stvar. Ostali smo dosledni svojoj politici. I nema ništa lepše nego kad ja vas vidim i vi meni ne kažete, a Milica, a šta si govorila 2015, a sada ne misliš tako? Ne, nego vi znate da sam ja i 2012, i 15, i 20, i 21, i 25. ću govoriti isto ono što su moji principi, što su moja načela, od čega ja ne odustajem. Bez obzira na okolnosti koje se menjaju, postoje stvari kojima moramo da ostanemo dosledni. I ta politika će jedino pobediti i zbog toga dobijamo sve veću podršku. Verujte, evo mi smo recimo samo za mesec dana otvorili 12 novih kancelarija širom Srbije. Zamislite u ovo vreme kada ljudi ulaze u politiku da bi nešto dobili, jer je takav sistem napravljen, oni, naši članovi, sami finansiraju otvaranje tih prostorija. Kolika je njihova želja, koliko je njihov motiv i koliko oni zapravo veruju u ovo što radimo. Jer oni zaista veruju, jer ja verujem ono što radimo. I zato kažem, ti izborni uslovi su za mene tehnikalija. A sve ovo što radim je borba koja će doneti rezultat bez obzira na uslove. Ja mogu da potvrdim da dosledni jeste i da ste isto pričali i pre 10 godina, i pre 7, i pre 5, i dan danas. A ja ću i tekako da, Bože zdravlje, budem tu i kada uđete u Skupštinu i možda jednog dana u izvršnu vlast, pa ću da proverim da slučajno ne promenite priču, pa ako promenite obavezno, da vas prekinem na nekoj konferenciji da kaže Milice, polako, ali verujem da do toga neće doći. Evo mi se već polako i bližimo kraju, nekako mnogo je tema bilo za relativno kratko vreme, s obzirom da se samo o Crnoj Gori i dešavanjima na Cetinju može govoriti i satima i danima, ali ajde da pokušamo da nekako sublimiramo svu tu priču. Iz Velike Hodže video sam za poslednjih godinu dana otišlo je, čini mi se, 18 mladih ljudi. Jedan poslednji momak od 18 godina kaže, našao sam oglas, gradilište je pitao gazdu kolika je dnevnica, seo na autobus i došao jer ja tamo ne mogu ništa da radim, ja sam Srbin. I to je realnost dok mi ovde pričamo o izbornim uslovima, dok pričamo o Cetinju, dok pričamo o čemu god, neki mladi ljudi iz neke velike, ne neke, nego naše Velike Hodže odlaze i to naravno nije jedino mesto. Šta može da se uradi po tom pitanju da ljudi prestanu da odlaze? Mi znamo da država Srbije pomaže, to je neosporno. Možemo mi sa Kosovo i Metohije? Sa Kosovo i Metohije, naravno. Evo da time i zaključimo razgovor. Mi znamo i možemo da volimo ili ne volimo Vučića, država Srbija maksimalno pomaže koliko može, ali ti ljudi su dole među Albancima. Sad ću vam reći jednu stvar. Ti ljudi imaju dole žig, jer su Srbi. Država Srbija izdvaja sredstva za Kosovo i Metohiju, ali ta sredstva ne završavaju tamo gde su namenjena. To je surova istina koju možemo da guramo pod tepih. A šta hoćete kažete, gde odlaze? Hoću da kažem da određeni pojedinci koriste situaciju koja postoji, da zloupotrebljavaju finansije koje Beograd izdvaja za Kosovo i Metohiju. Pričate o pojedincima na Kosmetu? Da. Pričamo o pojedincima na Kosovo i Metohiji. To što su oni Srbi, to ih ne opravdava. To ih više obavezuje da budu odgovorniji. Ja o tome javno govorim. Ja nemam problem to da kažem. Nesreća koju oni nanose srpskom življu, koji živi u sirotinji na Kosovo i Metohiji, i koji upreko svemu ostao na svojim ognjištima. To što oni rade je analogno i jednako i još gore u odnosu na ono što su radili Albanci. Jer oni svoje uništavaju. Ja o tome otvoreno govorim, ja sam spremna podatke da dostavim, koji pojedinci uzurpiraju sredstva države Srbije namenjena za to. Znači, ne sporim da postoje sredstva iz budžeta, sporim to da ona ne stižu na pravu adresu. Mi to znamo i u mnogim drugim situacijama kako se dešava, a možete zamisliti koliko se tek dole manipuliše. Znači, jednostavno, s jedne strane čujemo da Srba nema dovoljno na Kosovo i Metohiji, da ih ima u zanemarljivom broju. Kad kažem zanemarljivom, govori se, spekuliše se o cifri od 100.000. Ja tvrdim da ih ima više, ali ajte da ih ne prebrojavamo, nije to važno. Ako tvrdite da ih nema puno, kako je moguće
da mi nismo onda u stanju da svakom obezbedimo barem golu egzistenciju, barem tri obroka dnevno, barem pristojan život dostojan ljudskog bića. Znači, s jedne strane tvrdimo da ih nema, a s druge strane vidimo, vi kažete 18 ljudi iz Velike Hoče. A šta je sa Štrpcem, šta je sa Sevcem, šta je, pa i sa Kosovskom Mitrovicom odlaze ljudi. Znači, moramo da gađamo zmiju u glavu. A šta je glava? Ili šta je zmija? To je ta korupcija koja postoji, malverzacija određenih pojedinaca koji vrlo lagodno sve ovo vreme balansiraju između Beograda i Prištine, sa obe strane trguju, od svih novac uzimaju, a posreduju i sprečavaju da sredstva dođu do građana Srbije na Kosovu i Metohiji. Dakle, mora to jako dobro da se razloži, isto kao što mora da se razloži situacija u Vranskoj kotlini, koju tendencijozno nazivaju Preševskom dolinom, i da se utvrdi kako je moguće da koordinaciono telo za Preševo, Bujanovac i Medveđu dodeljuje subvencije i podsticaje isključivo Albancima, retko Srbima, i da ugrožava na taj način opstanak egzistenciju srpskog naroda koji u Bujanovcu negde čini za sada 40%, bilo je preko 60%, i koji već polako osjeća jednu atmosferu kakva je bila i na Kosovu i Metohiji. Dakle, ajte da mi malo prečešljamo naše redove i da vidimo ko je taj koji je poverovao da treba da slije ta sredstva u sopstveni džep i da se jednostavno stane tome na put. Hvala vam na vremenu. Mi smo, eto, malo pokušali da osvetlimo neke ozbiljnije teme. Ja ću da se izvinim što sam slovo Č zamenio slovom Đ u nazivu. Dakle, i Velika Hoča i Velika Hodža ima istu suštinu. A suština je da čuvamo Srbe. Hoću da kažem, nije strašna ni slovna greška, nije strašno ni kada napravite bilo kakvu grešku u životu bez loše namere. Strašno je onda, došli ste u strašnu situaciju tek onda kada vam postane sve jedno šta će biti sa vašom zemljom, šta će biti sa Kosovom i Metohijom, jer to je tamo negde daleko. Nije daleko Levač ni od Kosova, ni od Orčela, ni od nekih finih kafića. Ja volim uvek da privatizujem malo priču, jer kažem, nisam ja neki novinar i neki voditelj, ja sam Srbin, ja sam građanin ove zemlje koji brine za ovu zemlju, ali dobra stvar je što pričam. Dobra stvar je što ćemo prekosutra da slavimo dan našeg jedinstva, dan naše sloge, dan naše nacionalne zastave. Dobra stvar je što obeležavamo bombardovanje Srbije 99. godine kao veliku tragediju. Dobra stvar je što se ne stidimo. Dobra stvar je što smo Milica i ja ovde govorili gotovo sat vremena o tome koliko je važno da se probudi nacionalna svest. I dobra stvar je što ja verujem da je mnogo ljudi koji će da kažu da ja mislim isto i da treba da čuvamo Srbiju. Nikoga da ne napadamo, ali da čuvamo. Milice, još jednom hvala. Ja se nadam da ćemo još mnogo puta da se vidimo u zdravlju i da pričamo o temama, ali svaki put onako nešto lepše. I ovo je poslednje pitanje za kraj, da relaksiramo. Vi ste neko ko mi odaje utisak da može da bude šef i grada i države i kontinenta. Ko je šef u kući, s obzirom da vam je suprug šef stranke? Kako kažu, ja se držim one narodne. Muškarac je glava, žena je vrat. Tako da... A vrat okreće glavu. Da, vrat okreće glavu, ali kažu ljudi često da se našalimo kao kako tebe tvoj muž trpi ako ti si tako autoritativna. Mi se kod kuće dopunjujemo i imamo jedan lep odnos i lepo se slažemo, ali ja se često i našalim i kažem njemu je lako zato što smo istomišljenici, pa on ne dolazi u ove situacije kakve dolaze moji neistomišljenici. A sve i kad ne misli isto, navedem ga ja da pomisli isto. Da, da, da. Milice, to ja se šalim. Nemoj da mi otkrivaš taktiku. Taktiku, da. Taktiku. Eto, malo da se i našalimo za kraj, nije u životu sve. Naravno. Tako crno, iako crna... I mi političari imamo dušu. Naravno, svi smo ljudi od krvi i mesa, a ono što je crno jeste ta korona, ali je dobra stvar da se čuvamo, da se držimo zajedno i da ne padamo, da budemo optimisti. Što kažem, pomolimo se lepo, jeli, Bogu, nešto verujemo. Koje god da smo vere, da smo dobri ljudi, da širimo ljubav, to je suština. A posle nas će, trebalo bi, ja se nadam da slikom idete pre vesti ili na samom početku vesti na konferenciju za štampu predsednika Vučića i nemačke kancelarke Angele Merkel. Ja ću ponoviti, dvodnevna poseta i možda i istorijska, s obzirom da će Angela Merkel ići u političku penziju, ali kažu, bit će uticajniji penzioner, odnosno uticajnija penzionerka od verovatno mnogih nemačkih ministara koji će ostati aktivno u politici. U politici nema penzije. Pa, otprilike. Dakle, vi političari kao i bezbednjaci radite zauvek. Tako je. Kažu to i za novinare.
Hvala vama na pažnji, hvala svim kolegama iza kamere, kolegama u režiji koji su pomogli da se ova emisija, evo, dižu ruke i kažu hvala. Pomogli da se ova emisija realizuje možda i više od mene, jer lakše je pričati, a teže je biti iza kamere, verujte. Hvala svima koji ste bili uz nas, čuvajte svoju porodicu, čuvajte svoje zdravlje, ostanite uz Studio B, ja vam želim prijatno veče i doviđenja.